ove nedelje ljudi mogu da se vakcinišu prvom dozom kineske vakcine tokom cele nedelje od 8 do 19 časova. Takođe, za ljude koji su se interesovani, omogućeno da prime i prvu dozu Pfizerove vakcine, s tim što moraju unapred da zakažu svoj termin u službenim prostorijama fudbalskog kluba Radnički, koji je vakcinalni punkt, i onda će im biti omogućena sutradan vakcinacija prvom dozom Pfizerove vakcine. Konkretno danas su stigle i prve doze Sputnik vakcine po unapred zakazanim terminima ljudi koji su se prijavili preko EU uprave.